U školskom uzrastu deca svakodnevno treba da se bave nekom fizičkom aktivnošću bar jedan sat. Međutim, jedno istraživanje pokazalo je da 2/3 naših učenika to ne čini, a čak 5% kaže da uopšte nema bilo kakvu fizičku aktivnost. Većina sportista koji danas pobeđuju na svetskim takmičenjima prve sportske korake kao deca napravili su u kampovima. Letnji kampovi imaju dugu tradiciju, ali se nije uvek vodilo računa o organizaciji i bezbednosti. Novim zakonom o sportu pravila su jasno određena. Takozvani aktivni raspust, odnosno boravak dece tokom raspusta u sportskim kampovima, najbolji odmor od škole, to kažu i u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Gosti jutarnjeg programa su Željko Tanasković, predsednik Saveta za školski sport. Tu je i Predrag Paruničić, državni sekretar u Ministarstvu sporta i Nemanja Mijailović, košarkaški trener. Dakle, imamo odbojkaša, rukometaša, košarkaša, bivšu rukometašicu. Razgovor može da počne. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, Željko, koje sve dobre strane imaju ovi sportski kampovi za decu? Pa, svaki vid fizičke aktivnosti je jako bitan i naravno ako je organizovan u skladu sa zakonom o sportu da je jasno definisano šta i kako treba raditi. U svakom slučaju, bavljanje sportom je jako bitno za najmlađe jer sport je prava preventiva protiv mnogih loših uticaja, naravno, pogotovo u tim godinama. Tako da letnji kampovi sigurno imaju jako bitnu ulogu, ali naravno treba biti obazriv i dobro se informisati gde se šalju deca, jer u moru tih ponuda sigurno postoje i onakvi kampovi koji nemaju te optimalne uslove koji su baš potrebni za jedan takav događaj. U svakom slučaju, taj letnji raspust je u stvari i dobra prilika da i neka deca koja tokom školske godine nisu imala, ako mogu tako da kažem, vremena ili na neki način nemaju tu svest da se bave sportom, da upravo jednim ovakvim događajem, odnosno prisustvom jednom ovakvom kampu, steknu tu naviku da se bave sportom. Deca se raduju, međutim, roditelji uvijek muče iste brige kada treba mališane svoje da pošalje ove kampove. Kažete nam, ko brine o bezbednosti dece u kampovima? Kako je to regulisano? Pa sigurno, pored da kažem zakona koji je regulisao kako, pod kojim uslovem moraju kampovi se organizuju, sigurno treneri najviše brinu o svakom detetu. Mi smo da ranije nekakvih problema, neki nekad više, nekad manje, ali pokušali smo to kroz novu infrastrukturu da rešimo to. Inače, što se tiče samog letnjeg raspusta za sport, to je, da kažem, tek početak. Uglavnom su svi sportci na priprema, naši što mlađi što stariji. Mlađi su uglavnom na kampovima, spremili se zimnjarska svjetska prvenstva. Svaki savez ima kampove svoje, tako da jednostavno čitavo leto bude aktivnost. Ono što Željko nije napomenuo, mislio sam da hoće, to je da mi decu teranjimo sport, teramo ih da budu i dobri ljudi, i zdravi ljudi, da ne govorimo sve što nosi benefit. Ali gde nam je problem? Problem nam je 5. i 6. razred da se deca osipaju i naravno 8. razred. Tako da mi sad ostaje jedan veliki rad u narednom periodu da probamo da taj procenat se smanji. Jer imamo u osnovnim školama 25%, deca se bavi školskim sportom, a već u srednjim školama 13%. Jednostavno je tako, ali mislim da i kultura sama roditelja i nas starijih nije na nivou kome treba, jer sigurno da 60% ljudi u Srbiji jedan sat nedeljno nema fizičku aktivnost. To mislimo da je katastrofa. Kažem da nam predstoji veliki rad, ali za zadnje 4 godine smo skoro 90.000 dece u sistemu školskog sporta. Imamo više. Jednostavno pratimo to. Mnoge akcije, Željko ću tim akcijama pričati. Što tiče samog ministarstva, mi to naravno pratimo. U komunikaciji smo radili analize i naravno ove strategije razvoja koja treba početi ove godine ćemo sigurno i akcentirati neke stvari koje u prošle nismo. E sad, kako izgleda jedan dan proveden u kampu kada razgovaramo o ovim kampovima? Pa dobro, od jutra do mraka, što bi se rekla. Od jutra do mraka. Pa mislim da pre svega neke aktivnosti kreću rano ujutru, nekim ranim rastrčavanjem, nekim ranim treningom i bavljanjem nekim osnovnih, u ovom slučaju, košarkaškim stvarima. Zatim idemo zajedno na doručak, gde se insiste na nekom tom zajedničkom dolasku i odlasku. Traži se od dece da jedu kako treba, pre svega da, kada krenemo od tog doručka, da pojedu sve što im se da, da ne bude ja ovo hoću, ono neću. I zatim imaju neko, da kažemo, slobodno vreme gde mogu da se igraju, da se bave ostalim sportovima, da probaju, da se igraju sa svojim vršnjacima iz drugih gradova, kako to već ide. I zatim onda imaju ručak i odmor pred glavni popodnevni trening, koji je najzahtevniji, koji je onako, gde se insistira na košarci, gde je košarka najbitnija, to je sport koji se trenira.
zatim imaju užinu i onda imaju uveče neke njihove aktivnosti ili trening utakmicu ili utakmicu protiv vršnjaka iz drugog grada ili između sebe, ali uglavnom do 10 su oni već u krevetu i tu nema priče. Hteli oni ili ne. Imaju svoj mali karantin u 10 sati. Da, pa ne, verujte mi, do 10 oni su već umorni. Ima nekih oni koji žele da ostanu do 11-12 da pričaju, ali oni polegaju brzo u krevet, tako da su oni ujutru već dovoljno naspavani. Koliko ima licenciranih kampova u Srbiji? Pa ja nemam taj podatak, pošto se bavim isključivo školskim sportom, ali sigurno jako je bitno upravo urediti tu oblast. Ko u stvari može da drži kamp? Upravo što sam rekao, ako nisu optimalni uslovi, znači ako ja dođem na jedan kamp i ubace me u grupu gde su mnogo bolji od mene, znači to nije shodno mom i godištu i mojim potencijalima, onda to je kontraproduktivno, može da me navede u nekom momentu da i prestanem se bavim sportom, jer smatrajući da sam loš i da ne pripadam tu. I obrnuto, ako uđem u neku slabiju grupu, onda ne postiže se oni efekti. Tako da je jako bitno obratiti pažnju upravo izdavanju tih licenci. Tako da to je jedan osnov i možda prva neka faza gde bi se uredila ova oblast onako kako to treba. Mi ćemo za trenutak otići do Niša. Tamo nas čeka naša koleginica Jelena Marinović, koja će nam reći nešto više o kampovima u Nišu. Jelena, dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom iz Niša ovoga puta. Biće svakako sportskih kampova ovoga leta. 14 klubova dobilo je sredstvo od grada za tu namenu, zapravo od gradskog sekretarijata za omladinu i sport, ukupno 2 miliona dinara. I organizovat će se kampovi odbojkaški, rukometni, košarkaški. Zatim borilački klubovi su takođe sagledani. Plivanje, veslanje, planinarenje. Tako da kažem, različiti su sportovi sagledani i biće različitih zaista kampova tokom čitavog leta, gde mogu i osnovci i srednjoškolci, verovatno i stariji, da pronađu mesto za sebe. Da kažem i to da rade bazeni, na bazenu Čajri organizuje se i škola plivanja, tako da se i odlazak na bazen može smatrati celodnevnom sportskom aktivnošću, a i Savez za rekreativni sport takođe je aktivan tokom čitavog leta, organizuje akciju Svi u prirodu, to su jednodnevni izleti na Kopaonik, na Babin zub, na Bojanine vode i tako dalje. I evo, kad govorimo o sportu, još da kažem da je Niš veoma aktivan u tom smislu. Često se održavaju i takmičenja. Samo ovog vikenda u Nišu se održava rolerijada, zatim Nišavska regata, a počinje i svetski paragliding kup. Sanja. Hvala, Jelena. Čuli smo našu koleginicu iz Niša. Možemo da kažemo da smo dobili novi, je li tako, kamp Karataš. Kako on danas izgleda i koliko je to značajno? Pa mislimo da je mnogo značajno iz više razloga. Mi smo pre 3 godine počeli rekonstrukciju omladinskog sportskog kampa Karataš, jer je to, da kažem, bila neka tradicija, kultura ide da se ide na Kladovo, ali bilo je zamrljeno vreme, tako da smo zadnje 3 godine dosta novaca uložili kao Ministarstvo omladinskog sporta i uglavnom sad naši savezi, naši sportisti mlađe kategorije idu i spremaju se u Karataš. Ostaje mi još jedna zadnja faza i to je 18 hektara zemlje koje, da kažem, ono što je najbitnije obezbeđeno. Republički zavod za sport i medicinu sporta non stop pratite te kampove, znači taj medicinski deo je urađen kako treba, svako dete bude testirano, što je još važnije. Tako da smo napravili, da kažem, jedne uslove koje mogu da pozavide svi u delu Evrope. Ono što je važno, to je da se da preko 8.000 noćenja će biti u tom sportskom centru, u sportskom sportskom kampu Karataš, što, da kažem, razvijemo turizam, razvijemo taj kraj koji, kažem, ipak je nekako nije na putu, nego je daleko od puta, pa je vrlo teško ranije bilo dolaziti, glavom dolaziti sporta, gleda da mu bude blizu Beograda, da bude tu i sad smo to malo krenuli. I mislim da će biti svi zadovoljni. Ostaje nam sledeće godine da završimo čitavo kompletno ovaj kamp. I mislim da ćemo imati kapacitet oko 350 ležajeva. U jednoj klasi koja je odlična, imamo teretane, imamo sale za borilačke sportove, imamo drugu salu za kolektivne sportove, otvorene terene, fudbalski teren. Biće stvarno jedan prelep ambijent. Što je jako i bitno za sve one koji žele da dođu u kampove, jer znamo koliko je zaista važno baviti se sportom. A vaše iskustvo kao trener, je li tako, košarkaškog, šta vam pokazuje kada je reč o deci koji se prvi put osamostaljuju i kreću od roditelja? Kako se oni uklapaju i koji je savjet za sve roditelje ili deca koje treba da dođu prvi put u kamp? Pa ponekad ima, to mislim zavisi, svako dete različito. Neki se uklope odmah, neki posle određenog vremena, ali dete se uči kad je malo, tako da od početka im se stvori neki program, napravi im se neki program po kome se ide i oni se naviknu. Sad
sve tu i do, malo i do roditelja, ako ih naviknu da, od sebe da mogu da idu negde. Bude problema nekada, ali ovaj, sve se to reši. Deca su oni ipak, kad uđu u neku svoju rutinu i tamo kad se nađu sa svojim vršnjacima i kroz igru su oni vrlo lako opuste i ovaj, njihov talent iskoči. Tako da... Znači, prepoznaju se talenti odmah, je tako? Da. Licu mesta. Ne veze da su tu roditelji ili nisu, oni su tu došli zbog drugog posla. Malo pre smo rekli koliko je važno da tu budu licencirani treneri i da se proveravaju ti ljudi koji rade sa decom. Ko to kontroliše? Što se tiče samog sporta, naravno kontrolišu i inspektori. Preko Sportskog saveza svake godine radi se edukacije. Svi u zakonskom obavezi imaju da svoje trenere licenciraju. Zna se koliko moraju časova da oslušaju svi ti treneri. Zna se ko radi, ko može da radi sa decom. Tako da jednostavno sistem je sređen. Ima zakon, zakon treba se poštuje. Mi što se tiče samih saveza, odnosno kampova ili organizacija koje idu preko saveza, kontrolišemo. I mislim da je to, da kažem, nekom nivou u kome treba da bude. Jeste da malo svi su bili ljuti, zato što smo povećali taj broj časova edukacije svima, od osnovne edukacije, pa sve što je veća licenca, sve je malo drugačije. Tako da, jednostavno to. Mi smo ove godine, što se tiče samog zakona, uveli, jer ove godine zakon počeo da funkcioniše, da i sami stručnjaci u sportu, kao što su sekretari, moraju sebe da edukuju, jer jednostavno imamo programsko finansiranje koje mora da se prati. Mislim da su dobre stvari te licence. Ono što je najbitnije je da gde je problem nastao da u Srbiji imate 147 sportova. Od toga imamo 20 katedri. Ne može pa dobrano da edukuje rukometaše, ali tako. Tako da smo tražili od svih saveza. Svi savezi će napraviti sporazume sa visokim školama, da će napraviti, sad se baš radi pravilnik o načinu testiranja, odnosno kako treba da taj test za polaganje trenera koji zavisi koje licence. I mi smo svi što se tiče samog sistema to sredili. Tako ćemo, vidimo, samo zavisi od nas koliko ćemo biti revnosni da to brzo uvedemo sistem. Morat ćemo, to je sigurno. Evo, raspust je već krenuo. Željko, koji je vaš savjet za sve mališane kako da provedu ove svoje dane slobodne, naravno kada pričamo o sportu, i da im još jednom ukažem koliko je zaista važno da budu sportski aktivni? Pa naravno, moja poruka je vrlo jasna da mladi treba se bave nekim vidom fizičke aktivnosti. Ovo malo pre što smo napomenuli, ja stalno napominjem da aktivna uloga roditelja je jako bitna u celoj ovoj priči, jer deci je danas dostupno preko mobilnih telefona i društvenih mreža dosta stvari na neki način i jako je bitno u stvari izvesti ih na pravi put. Tako da sami roditelji imaju jako bitnu ulogu u svemu tome, a sigurno ovaj period treba iskoristiti s obzirom da su vrućine takve kakve su. Znači, ono što moja preporuka je da odu na kampove. Naravno, i tu treba obratiti pažnju, jer kada pričamo o kampovima koji su pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine sporta i Saveza nacionalnih, to je pod kontrolom, ima dosta privatnih kampova, znači tu sad treba obratiti pažnju. Ne kažem da je to loše, nego prosto na neki način... I to regulisati, naravno, i držati pod kontrolom. Tako je, ali u svakom slučaju, svaki vid fizičke aktivnosti kod mladih stvara određene navike, veštine i ono što je jako bitno, sport je nešto što je lepo, što je zdravo. Naravno, bavite se decom sportom, ali dobro se informišite i idite tamo gde imate informacije da postoje optimalni uslovi za tako nešto. Šta vi kažete? Pa sigurno da mi smo samo strategiju, četiri osnovna cilja imamo, dva cilja su, jedan je školski sport, a drugi je rekreativni sport, mislimo da je masovnost mnogo važna. Da ne govorim da svaki dinar uložen u sport je 3 dinara manje u zdravstvo. Jednostavno mislimo da i ova država prepoznaje sport kao nešto što je posebno. Mi smo, da kažem, sportska nacija. Ono što je tu proces što kod mi ne vidimo, to je taj sami početak. Mi samo gledamo medalje i kralje. Jednostavno mislimo da na dobrom putu smo, jer vidite, broj medalja pokazuje koliko sport napreduje. Što je još važnije, pratimo sportsku infrastrukturu, radimo ozbiljne analize, radimo objekte svake godine. Već u narednih godini po dana zajedno sa Evropskom unijom 53 projekta radimo što se tiče same sportske infrastrukture, jer mislimo da je to važno tamo gde je potrebno.
Radi se analize zaštitu, to potrebno zašto se radi, ranije se dešavalo da se počne nešto, ne završava se, da se počne glamorozno, veliko, nikako nema svrhu, nema tu ekonomsku opravdanost. Danas je to sve drugačije i samo ministarstvo je, mislim, skoro 500 objekata, ne 500, nego preko 500 je uradilo. Mnogo novaca je uloženo u sportsku infrastrukturu. Evo Željko je pokazao da u školskom sportu imamo 90.000 dece više, sve više i više sportova. Mislim da idemo u dobrom pravcu. I za kraj, kažite nam, znamo koliko je važno baviti se sportom, ali deca u tim kampovima još nešto i drugo nauče, je li tako, uozbilje se, osamostale, nauče šta je timski duh, koliko je to važno i za razvijenje njihovog karaktera sutra? Pa dobro, dosta se sa njima radi na tim kampovima, građenje karaktera, građenje discipline i nekog timskog duha uz te neke osnovne sportske stvari. To je jednostavno, mislim, da je neophodno za njih, s obzirom da imamo dečake koji dolaze sa 8 i sa 14 godina i stvarno, što je Predrag rekao, ta deca od 12 do 14 godina jesu malo problematična zato što to jeste vreme kad oni prestaju da se bave sportom. Tako da kad su mali, ako mi se ubace te neke pozitivne stvari, oni imaju taj temelj za dalje napredovanje i da mogu da se bave sportom na pravom nivou. I da imaju dobru bazu za buduće, da imamo nove šampione, kao što već imamo dva koje sede preko puta mene. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program, ovo je, mogu slobodno da kažem, jako važnoj temi, zaista deca i sport, i apelujemo još jednom da sve više mališana krene. Ne mora profesionalno da se bavi sportom, ali bar rekreativno da počne da trenira nešto ili u krajnjem slučaju da uzme loptu i sa svojim drugarima ispred zgrade igra neki sport. Hvala vam još jednom. Hvala vam.